Ľudstvo? Hornica. Žena. Bok, ja sam Kristina i ovo je priča o Mislavu, odnosno zašto sam ja njega prijavila za tvornicu Žena Antene Zagreb. Uglavnom, oboje smo studenti pete godine strojarstva i doduše on dosta bolje od mene, ali to je druga stvar. Kogod je upućen u sam fakultet zna koliko je teško uopće studirati taj fakultet, a kamoli biti 2% najboljih studenata, prolaziti sa 5, jer spletom okolnosti i obiteljske tragedije ja sam prisiljena i financijski i materijalno i u svakom smislu uzdržavati samo sebe i on jako tu puno uskače. Ja ne mogu opisati koliko je on zapravo dobar čovjek. Jer on uistinu nikada neće dozvoliti da bilo ko kraj njega bude žedan, gladan, nesretan, tužan, da mu nešto fali. On je uvijek sve što ima daje za drugo. Tako da mislim da sada stvarno zaslužuje da ovaj Božić bude fokus na njemu i da se jedna njegova želja napokon stvari. Neki da mi pitala nešto za super, te super junake, pa sam ja pretpostavio da to ima neke veze sa nekakvim poklonom, ali sad da bi ovak nešto bilo, nisam očekivao. Pa meni je bilo jako stresno, ja sam budna od 2:30, scenarij se samo vrte, što ako neće sjest na ovu stolicu, što ako neće htjeti ići tamo, što ću mu reći, kako da ne budu sumnjiva. Stvari koje voliš. Antena.